Viktorija Mitrović je napala Marka Osmočića u spavaćoj sobi zbog flertovanja sa Marijanom Zonjić. Na šta ja tebi ličim, tvoji pogledi, jel sam zaslužila, urlala je Viki. Nisam ništa namerno uradio, pravdao se on. Što si sa mnom? Upamtit ćeš me za ovo. Posle ovoga večeras nikad nećemo biti zajedno. Ja ću da budem s kim hoću, jutro sam se spremila, zbog Anđela prija mi i sviđa mi se, neću da me ti praviš budalom, budi iskren, vikala je ona. Njih dvoje nastavili su svađu i u tvorištu, ona nije mogla da prestane da vrišti i plače, dok je Marko pokušavao da je smiri. Hajde, što mi drugi pričaju, ali ja tebe nisam gledao na takav način, govorio je Marko. Gore od mene, napolju da budu bolje ovde, za mene više ne postojiš, istakle Viki.